Nagovore me, hajde da idemo kras sad tuđe jabuke tam i... A jabuka, ha, ne ja, znam, to nije reći, jedan, neki teži krimen. Andrija, ja, Andrija, jedan kaže, hajmo, jesma zaklati, ali Janje, ja krme, boljko krme, evo ga ti, šta će ja sad, Janje, klat, ubit će me mati, namrto, evo ga ti, daj, krme. On je zmrtljač došao, udara sve redno. Ja kad mene sastavim, mene pomogu, brate, nisam ja ništa kriva. Jeste, jeste, što vi upućate. Našli šta je, oni Mišeli, oni Gonzalesi. Ja, mali. Ja, to samo leti u rupu, sve proti. Ja ga kući, ja ne mogu dole, ja. Rekao, voda će mene poštediti. Ma kaki. Na redu. Ubi zemlju. Sad smo mi njemu ono izmeto do vaca i onaj, oni trešnje, oni crni. Oj, oj, ružne. Ruče, ruče. Sve ovako, znaš, on bi ovako lavosta. O, jebe, Andrija, oboje. Jebo te, eto me, sine, strah i ugro kad legne. Pa ja ti kažem, kad bi ja ispričala svoj život, da bi knjige imale pisat. A ta teza, baš mi je drago što si u njih bio. Jesam, jesam. Ona kad bi ti stala pričat o meni, jer smo mi dur kopale zajedno, orale, kopale sve. A da ti men sad reci, onaj naš svekar i meniš, on se odbraćaju djeca. Odbraćaju djeca. Moja, pa to. Znači, dobra rodbina, pa dobra, vama ništa, ali vašo djeci. Vidi, sad ti ovaj slučaj ispričam. Sad, oni znaš nešto. Inspirisam. Oni su, znaš nešto, ona djeca lopovija, mali oni ba, ja odletim s njima, igram klikira, daj vam da ja s vama klikira, kaže, aj mam, sakri se. Kad sine, dragi, Teza imala sina jednog, Asim se zvala. A svi bili na isti način, i ovi moji djeverovi i on. Ja sad, najveće mi od te dušeke pojedemo nos, podvoje nosimo dušek, toliko su ti dušece teški. Ja nemam pojma šta je bilo onim dušecima. Pa slama dona, ali slama je lahka. Ma kaki, sem ko bili oni neki šinjer, znam ja. Kad... A bilo je potja islama. Kad ja ugledam, znaš, ima i tokalija s nama. A tokalija je? Ta ja Asim. Tenzin. Jer mi svi imamo dupla imena. Ozmijem. Lahani. Pa imaš li ti? Koji je? Đula. Đula? Ja. Dobro. Pa radio ti Đule. Čuo sam da te hođa za ono Dubravka. A to je rad mjesta, jel? Dubra. Ja, ja. A. Pa ota žena što me obavila, ona, nju je bilo ime Đula. Đula, Đula. Tu ti je nena od te tvoje snahi. Uh-huh. I moj ti sine, šta, evo vidi zaboravi, šta sam poslao? Dušeke i... Aha, ja. I sad je tokalija se s nama tude u stroju. Jer otud počne stroj, 1, 2, 3, 4, 5, 6 imam. Do Ako kraja. Bude lufta vam do kraja. Da Drago djete, evo ti u neka doba noći se pomoljava čovjek sa brkljačom velkom. Udara to šta ko smjeri. Zaredom. Zaredom, ja i Zlata bi, pa došao tokal ja tu. To. Pa da ga istjera, jel? Da, ne, on viče, nemojte ga pušćat, ali oni ne mogu jedni bez drugi, džabat je tu. Tenzin Rahmetli čovjek, nemiš došao po dijete, po sine. Ja. A on je došao s brkljačom. On je s brkljačom došao, udara sve redno. Ja kad mene sastavim, mene pomogu, brate, nisam ja ništa kriva. Jeste, jeste, što vi upućate. Aha. Drago djete, a bio je jedna naša soba, jedna bila. I tu je bio kapak.
kapak. Što se dole bilo je sklonište u kuću. Aha, dobro. To je bila druga kuća. Našli šta je, oni mišeri, oni Gonzalesi. Ja, mali. Ja, to samo leti u rupu, sve proti. Ja ga kući, ja ne mogu dole, ja. Rekao, voda će mene poštediti. No, kaki. Na redom. Ubi zemlju. A što je brkljača? Što ti im udara? Drvo. A šta je drvo? Motka. Pa drvo? Motka. Dobro, eto nauči. Motka neka ona grabova ili ona ljeskova. Oh, a ljeskova će inače poznata biti. Ja, tu je zvotinje se udara. Pa dobri masnica. Ja. To je bilo. Ma nema sine, ja vjeruj Allahu, kad bi ja sve ti izložila priče života svoga, ja ne bi mogla ujutru kad počnem do navečinu, kak i ne bi mogla ispričati. Ja vjerujem, evo. A ovo sve do sada, meni su već ovdje malo počeo bolt. Eto, nek sad ona malo, a ja ću se malo. Nek malo smiri, nama se malo, smiri. Ja, ja. Nek malo. Gdje ćeš ti? Sad ću ja za sekundu. Aha. Moja senka, moja. Radi nije sam rekao, jesmo ka, u nas... Kakve su druge jetove? Pa jako, ono, dob. Nas smo dvi, slobodne smo, nemamo obaveze, nemamo... Dobro. Nemamo muževe i same smo. Da. I možemo se... Imamo ovdje ovu jednu, ona ide, ona radi. Dobro. Ona je na poslu, još nije sigurno došla. Dobre smo mi, ono, sve. Ali evo, nas smo dvi blizu i mi smo skupa. Ako jesma, nije nijedna, jel? Ona ujutro meni piše, ja nema me na kafu, ali uglavnom ona ako nije ta jutarnja, bit će ona nekad u podni, mi ćemo to skupa, ono, družimo se, hodamo, mi odijemo mi na muziku i... Da. Uglavnom ona... Skraćujete se vrijeme. Sebi vrijeme, jesu. Unučad narasla, velika, jel? Pa jesu, eto, u mene... Ili ono, kako kažem, ne imate neke brige, jel sad? Imam ja unuk. Ona, ovi, od ovog mi sina u kući. Dobro. Imam ja, mislim ja da je on već i stigao. Po njemu je 21 godina, ona. No, ali nije malo dijete to, na to mislim, ne, ja nema ne, obaveze, ne. Ja se neko ne, mora ne, brinuti ne, o nekome, ne. Voditi u školi, E, imam unukicu, znači ona je prvi razred. Dobro. Ja se o njoj brinim. Aha, ima to. Je. Imam unukicu, on je, pa ja on je nju odvezao sad u školu, on je došao iz Zenci. Inače, on je onaj, studira medicinu u Zenci. Pa što? Ja. To mi je njih dvoje ovdje. A imam u švedsku čerku, ona je tamo... Ovdje bila upisala pedagoški fakultet i na trećoj godini napustila, udala se, odšla u Švedsku. Tamo je nastavila, završila je tamo fakultet. Učiteljica je tamo, ona. Okay. Ja. Jezik savladala. Sve to završila, savladala. Troje djece ona ima tamo, ja ovako svake godine odim tamo. I promjena je odrazka. Pa, Boga mi. Ili se mogu živjeti godine? Pa znaš šta, ja bi tako bi meni bilo, ja, ali meni ne mogu, da mi je da su mi sva djeca tamo. Dobro. Da mi, da su mi ovo dvoje, da su mi ovi tamo. Jesmo. Pa je, dovolila bi meni Esma, ja bi Esmu sebi dovodila, nema pa tu. Esma bi meni dolazila tamo, ali eto ne može, šta ću, ovi su mi ovdje i tako, uglavnom, dobro je, hvala Bogu, zdravi svi. Za nama je ovo društvo i Sanji, komšija. Ovo, ovo je naš komšija, Sanji. Dobro. Pametan Sanji. Imam još nekako pozdraviti. Koga ti Sanji ne pozdraviš? Pozdravim Dinu, Banu, Manjiru, djecu. Adisu i Ipu, Bademo i tamo Alminu, u Njemačkoj svihu, Jadnanu i djecu. A Harija i Zlatu? U Zlatu i Harija. U Luksemburgu. U Luksemburgu, došla je ona, uče je stigla. Zlata je. Ja. Ja. Eti. Tako. Ja. Sanjine komšija. Ja. Komšija, Sanjine. Pozdravljam Đurcu dole. Svoju mamu. Mamu, ja. Sanjin je ovdje onaj redovan gost. Sanjin ovdje dolazi. Treba se uslikati sa njim. S kime? Ja, da uslikam tebe. Ja, da vam pošla nije sliku.
Pa uslikat ću te sanjine. Napravit ćemo foto. Uslikat ću te sanjine sve. Pa sad će, pa vi ćeš na televiziji. Uslat ćeš me Đulti, rekla. Pa dobro, ali vidit će tebe Đulca kad te bude snimuš. Tamo. Ona vidje da me uslikat. Jel gleda ona to? Gledam ja u kameru, ma. Sanjino obilazi redovno muziku. Išao sam u subotu. Išao je u subotu na Brezik. Na Brezik. Hođi će pjeva. Pjeva. Sanji tu. Da. Koliko godina Sanjine? Ne znam koliko, Boga. Znate još. Da. Znate li vi, ne znam. 30. Da. Sve generacije djece, jel? Dobar, dobar, onda putom voda, sve nekako, jer samo nemaš, dragi šadi, vjeruj da ti je željan si da ljudi projdu putom. A on voda danas 5 puta i znaš, sigurno je. I pozdravi. I pozdravi nekad, a nekad neće, kako kad. I sluša me, Boga mi najide pa mi pita, treba li mi donijeti uglja da naloži. Pomogni. Ma nema se to, sve znači. Ja zvaće, budem stihala. Kad budem stihala, stijat ćeš mi. Stio je u nedinju. Pa to, kad pripremimo to, ćeš ti meni stijati. No što ti on? Nema veze. Ajdi. A ček da nauči i šiti, jel? Da i on nauči. Ej, sine, da ti znam. A Zehra je jedna, je ovdje od tvojih sestara. Sestra moja, još ja i ona. Živana, jeste? Jeste. To, ja. Yes. Pošlo se pitati, jedna oživi. Ej, moj, yes. Sine. Ja, samo ste vas dvije ostale. Samo nas dvije ostale, sve je otišlo. Imaju dva brata još. A imaju dva brata. Ja. A četvero je otišlo, hvala Bogu. Sad, pusti. I da je, hvala Bogu. Hvala Bogu, beži, ba, pusti kranu. Ali hajde oni kad su bili mali. Ali ovi sad kad su otišli, jedna mi je sestra od 40 godina umrla. Nije, to je ovdje više. Ba, nije ono koliko kad si bila dijete ovdje, drugačije? Ma kaki to je, sine, sad. Juče mi je bio njen čovjek, meni veli. Kaže, Seko, slušaj. Ja njega gledam. 20 godina znači kako mi je ta sestra umrla. A ona bi dojdi, rahmet joj duši, sto put, moj čovjek nju volio, a oni pričaju protiv mene, pa reko, hoćete li da vas podavim, šta vi mislite, bolan? A pred tobom, jel? Predavnom, ona njemu neke čorbe skuha, ona je bila onaj kuhar prve lige, tam sestra. Bože, sačuva znala, oko kuhanja, Bože, ne pita. I on je bio ljubitelj, samo šta će on... Kakva će biti hrana, kako će mogu, daj Boga ti ja nosim 50 kila, evo te, nemoj mi uvijek ohranio tu. Pusti me kraju, meni daj ljeba. Prasu i komad ljeba. Za sekundu i ne treba meni ništa više. I to, malo kajmaka. Ma ne mora biti. Nakon prasu. Nakon prasu, nakon. Ma sve, ona je metar duga. A ja. A debela ne pita. I juče sad došao je Rile. Srbin, on je, zet nije bio. Dobar. Bio. Pa bio i sad je, nima drugog. Dobro. Ali ostali su druži se, ono, pa ono, obilazi se. Pa je, on kaže, sva familija vaša, ti si posebno. Svi to tako govore, evo znaš, Senka, da je, ja sam neki posve među njima drugčiji tip insana. Evo to vidi, ja znam, samo još jednog tvog člana, znači, niste neka razlika. će mi Danija oči iskopati. Neka Danija to ću, ona će to možda i vidit. Pa šta će nek vidit? Danija, pa, ne... Red bi bio. Ona kaže, njezna mati, kaže, eno ti ljubimca, kaže onaj, biva Danija je moja ljubimca. Pa zato što sam ja, ti sine, ona, ja se s njima upustim u priče neopisljive. Oni sve viču, nemoj mi toga, ba ja ne volim živit da meni se, ono, da me neko pritigne, mo kak ja bi sve to prikinula, ja odo. Mora biti tako kako hoćeš i gotovo. Taki insan. Tako. Znači zacrtaš i tako. Ja, to je, znači, to je. Ja imam sine čerovu stariju. Ona nešto sad, na primjer, jel bil, eto rekao, sad bi ti ja to sve popala.
Što to radiš, Bona, ti sebi odaberi i ti tako, kako si zamisla, tako živi. Šta ti imaš mene pitati? Mene možeš sam pitati ako je neka opasnost. Ali ti da sebi želju ne ispunjavaš, vataj, Bona, reko Dino, pa pusti kralj to, Bona. Ali ona se ne smije ništa sama osuditi. Mure neko na čovjeka, eto. Mure neko na oca, evo meni, ne može se namati. Pa da ti nešto kažem, ja pravo sad taj moj rahmetli čovjek. I on je ovako uradio sve po svom. Mm. Mi nismo se puno dogovarali, mi smo bili opasni oboje. Ali mi smo radili kao da se svaki dan nešto dogovaramo. Evo četa, ona je na njeg. Ali ja i ona mi tako dobro živimo, mi dobro živimo nas dvije, tri nas. U kući ženskinja. I sad Amra ode u grad. Onuka. Ja. Ali ja imam neku brigu, nešto je meni uvijek u glavi, neki belaj, bit će ovo, bit će ono, daš, razmišljam, jer vidiš ovo sve. Ja, vrijeme tako. I ja ne spavam dok ona, dok ja ne čudnijem kola da ulaze, ja ne merem spavat. Kad ona gori ide, ja sam već na prozor, ko šta. Prava nena. Hajde. Znači, pa nena, čuva nena. Pa šta ću, sine, nema ona svog oca. Poginuo otac. Dok od te je bila nena kad se udavala? Ko? Smala ti svoju nenu kad se udavala? Ma kaki, nije. Da je bila živa, da je bila sva roditeljima? Ne, nije, to je sve davno pomalo. Dobro, dobro, nakon? Maminu nisam, ja, ima to što pitaš. Maminu nisam, apsolutno, moj djed imao tri žene. Ovaj, maminu nisam mater ni zapamtila, a očinu jesam. I ona kad je umrla, meni je tijelo biti sever smrti, ne mogu bez njih, šta će meni mati, ja nemam vezi o materi. Nisam, ma sve s njenom išla i ona mene nosi nakarke odnekle, idemo mi. I ona mene nosi, ali ja nju nešto lupam nogama, malo ja pa. Ona uzme, odi ovako, ona uzme kamen, pa mene kamenom odvali koliko bolje more. I prutom. Mo kaki nego kamenom. I rekao, draga, naravno, bića i mi, bisera je bilo ime. I mi svi bića, bića, ova sad Zehra. To je bila neka kahveđinska žena i danas dan, daju kahvi s tobom. Cigara i kahva, sam to tuli i kahva. A ja opet imam neke druge stvari. Mene niti interesuje cigara, ni ja mogu pit kahva. Tebe sam interesuje i samo je posla nabavlja. Posla meni, da, i da ja razmišljam šta ću i kako ću, da to nema kuća, da ne smije oskudjevat, ne smije ništa nikom, ako nekom nešto fali, ja sam tu. Da, šta njiva? Sve, da, sve, sve. Dva plastenika. Plastenici, krava, skoro sam ja kravu smakla. Kad me sine ufatila kičma, nemo znaju one, drago, drago, djete, one mene došle, dižu me. Pa kak i ja njima, i banje slupaj sve. Sve je lać ovdje. Pa gdje ćemo te to? Pa ja. Amra, najgore na belaj. Sve ja to, sine, ali, radim kuda sam. Sve u svemu sad nam je lijepo. Sad nam je lijepo, Boga me ono, da nam Bog poživi djecu, da nam budu zdrava i vesela, unučad. Samo nam zdravlja, sada nam. Najpreće. Najpreće, pa sad nam jedino to još koju godinu. Ostalo. Ja koju godinu da ovako ovo. Pa Boga mi kako ste krenule, pozitivno. Meni nije sine nikad bilo bolje. Biće dobri godina ako Boga. Jesi čuo sine? Nikad. Pozitivno. On nikad meni nije u životu bilo bolje. Meni ništa ne fali na svijetu. Samo zdravlja nekima. A ja ti sama sam te. Odođe mi je volja, jel mi to treba, niko mi nema za vratom, što bi rekao ono dijete, kad je mati napustila, udala se od nje. Kaže, sam je želja da mi nije niko za vratom. E tak ja, znači ja, Amra mi školu završila, kuće mi bolje, na kucuru ima to sam da poželim sam. Mati joj
To je jedna žena što ja kad odem pa kad dođem, ja sam vičem da Bog dati se sve u zlato stvore. Ali kad zakuhamo, daj, vam to vri. Jer ja sam onaj, ona je neka mirna kotac, a ja sam vatra. Drugačija. Voda znači. Je vatra. Pa ja. Mora biti nek. Da, dica, ona je vatra živa. E, moja, vidit ćeš kad ti bude Zehra to reći. Ej, kad ti, ona bude. Šta ovo, Đulija govori. Ja. Ali vaj nima vezi. Đula. Nema vezi. Đula. Pa zato što me je obavila ta Đula, kad sam se rodila, moja majka rekne sad mojoj toj neni Biseri, kaže, nemoj nane ići slučajno, kaže, mogu se poroditi. Porađaj se kako znaš, šta je mene briga. Rekni sad ta moja nina. Da. I ona odi, a ta će moja mati pobelaj no, od tu noć mene i rod. Koga ću, šta ću i dobavi sada njenu priju, žena čorava. Kako će, šta će, pa ja, nije to bilo. Mi vičemo nema sad naroda, pa nije ni prije bilo, vidiš. I one su mene sine obabile, kako su nešto pogrešno uradile, svezale i u žaku me povile. One žake bile, nije bilo pelena. Kad je ujutru me odmatala zvekička jedna, ja sva šarena, crna ko... Joj, majko moja da sam... Dobro si ostala živa. Pa kako sam ostala živa, ja to materi vičim, rekao, majko, kako sam ja ostala živa, šta si ti bona to od mene radila? Ma kaže, opesti, kaže, čim si, kaže, pribola, mogla sjeti u ćošku. O, majko moja mila. Ja sam, sine, kad sam ja porasla, u mene je otac onaj mali voz, on je vozio on, jedan, jest, i Hasir jedan. Oni se, sine, na onom vozu sad pa sad pobigu. Aj, majko, ja s njima bolan, odoja go za olovo s njima. Meni otac napravio ovakvu sečicu, ja sjedim ovdje i ono, gledam ja kako nivo, moraš i uskočiti i skočiti tako. Sporo gotovo. Ma, hoće, kud, hoćeš, idi. I ja tu onaj s njima odim i vratim se, oni se na vozu dok rekne iz Čakija nešto pobiju. Oni ljudi veliki. Joj, mene toga straš, što se oni to biju, sad ja odmah za oca branim. Branim ja oca, vole. Kake su to sine bile barabe u toj Dubravici? Ne znam jesu tam ikad bio. Nisam. Nisam, zato i kaže ako Bog da nisi, sine, da vidiš kako ja tam imam stariju kuću, da je ono u nešto pritvorit. Evo zna, ona mi tam sijemo krompir. Tu bi bio neki strahoviti muzej. Kuk nabožnja dati? Po jedno 3 km. Pa nije, nije daleko. Pa izgrada je u Dubravicu koji izgrada ovdje. Malte, ne ovako mi smo ono... Bilmo ono našla kako spava na valjniku. A ne mene nas to sad. Gdje kopamo? Šta je zaspala ja? Pa nego, pa toliko to... Pa ja, sine, ne daj posla i gdje me svali, ja zaspim. I komad ljeba i et nima. Daj mi hranu i gotovo. Pa ne verem ja to naca, pa i o to da budi. Pa će one rije, pa bas i o to mora. Kad bi pa ti dobro. Nama onu bona, jesma druže ti to ne. Ono, pa ja, daj, vjer, to je dobro. Šta te nagovara? To je bona. Pa znaju one mene, to je, tam se okupi oko nas, sve bona. I pametni, i pola ludi, i oni malo, ne, nema kakvih ona i ne bude. Ona bitka na neredu. Ja, druž, ti to je. To jesma, eto, Boga mi još biti. Nemoj o to, alati, pus me kraj. Vidla si bona kako je tu. Joj, dragi, Allah, imaj ovako, znaš, tam djeca. To neka verzija pjesme, jel? Ma ona tu. Pa ko oni mene nagovori, ja sve radim što god. Ti pristaneš. Pa sve, jel, kao dijete sam ja ta. Hajmo krasti. Šta je naredio drug Tito da se spašavaju? Ranjenik. Ti je slabije pobite i gotovo. A čekaj, šta ti reći, nagovorili ti? Nagovore me, hajde da idemo kras sad tuđe jabuke tam i
A jabuka, ha, ne ja, znam, nije jedan, rekli, to je neki teži kriminal. Andrija, ja, Andrija jedan kaže, hajmo, jesma zaklati, ali Janje, ja krme, Bojko krme, evo ga ti, šta će ja sad, Janje, klat, ubit će me mati, namrtvo, evo ga ti, daj, krme. Kaže on, kako ćemo, ba, daj, udaraj, kako znaš, i koda, koljemo i gotovo. Pa čim ćeš, kaže, idi leti od onih antinici i ponesi nuž, nešto šta ja. I mi začas krme malo vona, to je lako ko mače, veća mačka. Voj nane, draga. A jedna mina bila, lopov, izdajnik, da nemaju kraja. Eto vidi, i njiha sad spominjem, može sad. Sve izdaje. Ona je bila... Samo peta je, kolona. Sad će u mrak bit javljeno kud je krme otišla. Sve će se saznat. Pa ja, idi Mino, ka sreća neki bunar, ona će onaj bunar prolet. Ali nije onaj bunar veliki, nego ta mam za nje da ne mere izaći. Dok mi vamo to sputim. Dojde jedan Salko, daj Bože dragi, nisu imali niko... Po sela nije imalo materi ni oca. Sve siročad. Sve ales. Siroče nema, oca nema materi. Ovi metu u materi neku sodu da umre u bardak. Oni ono u selu nema i gotovo nikog u red. I mi tu, znaš, kaže Andrija, malo je, kaže onaj. Ovo, kaže, ima lihno, ima nas dosta. Kaže, leti jesma, kaže, piladi. Ona te jo, ja troje pilate, osnov začas je bile neke one bluze, nosim ja, jeba maj što su bila pilat veća od ovog. Nismo dao da se pilat pori. Eto. Da i treba rasportu. Da očistiti, ja. Ma kaki mi na ko pilat. Či kompletu. Ja. Kad ona se pilat izmet onaj, znaš, kaže, jedan deriš. Kako ovo niste pilate spodili, pa šta ćemo i postati, mi ne znamo da se pilate, to je to, tolika smo... Djeca, ja. Djeca. I sad ima katoličku tamo greblje, ovako, znaš, dole. I sad viču kako tu pripada. Šta će pripadat? A tu je bio jedan... On se nekako namačkari nečim i on stane za spomenik i kad ta djeca dolazi... Izleti. Ja, pripadu. A sad ta moja sestra što je rahmet u duši, ona je uvijek neku veliku gospođu glumila, uvijek kao dijete, ona je taka bila, ja kakvi... A je sva i bila ona gospođa. Neke. Džaba ja nisam o to mogla pa ubi. Ja jok. Ona je neka uvijek, pa tak da joj da je najbolja, uvijek joj, nemoj meni o to vika, šta će meni o to, mene metni vam u barabe, šta ću ja tam, nisam ja za o to. Sušta suprotnost, jel? Ma daj, ona miš. Sad ja nosim, sva sam se ja smandrljala bježeći, jer ono se pomoli za spomenika, znaš. I ja sam se sad uvjerila, pripada. Ja vam donesem to, oni svi jedu. Jede i ta moja sestra. Krme ono, ja. Pivoće. Ne, ne, pivoće. Jabuke, krme je davno otišlo, krme sad. Tu smo pojeli, to je na dan prije, sad valjajući jabuke krast. Dragi moj, ova valja nama donije sine i drva svima. Svako mora donije drva. Ja, pomalo, jeste. Pomalo i... Pa, nema te kući doš da ti drva ne nosiš, šta ti je bola? Kad jedan Andrija ima, kaže onaj... Znate vi šta sam ja riješio? Pa eto, hajmo Jurenu ogradu su isporiti. Rekao, Andrija, ovo ćeš jest. Sad smo mi njemu ono izmeto do vaca i onaj, oni trešnje, oni crni. Oj, oj, ružne. Ruče, ruče. Sve ovako, znaš, on bio ovako, ovo sta.
Jede Andrija oboje. Jebote, eto me sine strah i ugrao kad legni. Pa što se čovjek... Zgriješila. Pa kako ne, rekao Andrija, i ovo jedi, jedi on, znaš, jedi on oboje. Drago, sad čuvaj da ti ne bi, nemoj da bi kazao za ogradu, sutra će ti vake sve trešnje bit, biva ona izmet od vaca, kaže neću. Pa valja, Andrija, valja, beli pomiješa i trešnju u YouTube, pa mu dobro. Teško ti se. Eto, sam sinku u životu zgrišla. Teško ti se. Od tog me strah, vjeruj. Vjerujem. Eto. Hanumemo je, za ovu posjetu. I previše. Tama. Bravo. Tama. Ne, mislim. Hoćete li salam ti pozdraviti? Koga? Ja čitav narod salamim i da bude samo na mir. A svoju djecu najviše volim na svijetu. A i unučar isto. Sad ako budu me kad gledali, nek nani ne zamjeri, ako budem šta uradila, što ne treba, ja nisam tome kriva, ovo je sve tako i moj život bio. A to ja nisam ni truo, ni spičala šta još ima. A inak imaju ovdje za uspomenu i dugo sjeća. Pa normalno. Pa neke. Neka. Oni meni, hajde nano s nama, biva da je, ma kante se mene, neću ja vam među vas tam. Gdje ću ja, stara, da ja idem, ja mene Ambra, znaš kad me izvuče gor, ona te sve svoje od te jarane dovede, od te školske, i da ja gor, po noći oni mene bude i da ja gor idem s njima sjed. Pa tako da se s tobom onaj... Pa, da ih raspoložiš. To, ja, to. Sine, šadi, Allaha mi ovo ti je živa, istina, samo je li ono mene vidlo u čači, evo je, kaže da je, i oni mene vuku u kući, me privlači. Ne bih šta čuo novo, na promu habete malo. Pa eto, to ti je uvijek tako. I ja isto tako. Pozdravljam svi u kome zna, svoju djecu, svoje prijatelje u Švedskoj, u Finskoj, brata, sestre, sve svoje pozdravljam, selam i što bi rekla, samo da nam bude mira. Mira najviše. Mira da nam najviše. Bude. Drago nam je što sam došao. Hvala, ej, drago što sam vas pronašao. Veliko mi je zadovoljstvo što se nam došao. Što... Hvala i meni. Eto. I meni također. Eto, koga mi. Baš ste mi, ono očekujem kad snimamo svašta, ali baš ono opet prijatno iznenađenje. Esma je... Esma je do Dadije do. Pa pitaj Dadiju negdje. Reci, ko ti je ta tetka Esma? Pa ćeš čut. Le, sam kaže naša ta... A se, onda sestri krivo, jer ona ne da meni ovako da ja se ponašam. Od, mo kaki, rekao, nemoj mene bona to sputavati, jer ja ne veram drugčija biti, jer ti pri sebi bona. Ma ne da ona, to je haos. Eto. Evo, malo smo ti dao slobodi. Ma ja to takav sam uvijek. Sloboda izražava. Pa naravno, ja ne bi mogla drugačije živjeti. Evo, fe. Sanjino, hoćeš ti pozdraviti to pikove? Hoću još. Hoćeš koga? Pozdravljam sve svoje tamo, Đuncu, Diru, djecu, Dinu. Gledaju kameru. Dicu, Adnanu, Bademu i gost Svihu. Ipu. Svihu tamo. A gospođu? Oktođu, moju, od Adi, Adnana, svihu tu. Rukaj me. Eto, svaka čast. Evo ruka. Da mi nađeš curu neku tamo. Curu. Da mi nađeš curu lijepu tamo. Jednu lijepu. Ja. A može li švedske? Švedske i more, jer ti tamo budeš. Eto, švedski. Da mi su groje. Sanjinov da... Da idemo u svatove. A mi ćemo prenijeti ovo što ste... Prinijeti, evo, i hoćemo li ga zvati u svatove? I Šadija. Može. I ćeš Šadiju u svatove. Eto, važi. Eto. Hvala vam. Hvala tebi, Kasana. I poštovani gledaoci, da li je ova priča bila dobra ili je možda čak bila i bolja od očekivanog? E pa, vi nam sami to možete kazati to na razne načine,
komentarima na našim društvenim mrežama, konstruktivnim kritikama, ali i onim najvažnijim, najbitnijim za sve nas. Slobodno se javite, pišite, predložite ili pozovite da napravimo priču i sa vama, vašom rodbinom, vašim prijateljima, komšijama i ostalim drugim ljudima, zato što je naš cilj uvijek da napravimo zanimljive priče drugačije ispričane. A do neke vaše priče, ostajte nam živo i zdravo i uživajte uz priče televizije Tata Brada.